Konvšic mal opnutú je časma i to je ujemný zadňa dole. Ja som prekero kolo, biela je prvá. Peču povrtku, vám pokážem, ako to zhleda. Ode môže, keď si napíte vode. Ide na to, či to je čutrit, ja nenosím vodu. Nemám potrebu, da je pijem. I tak ovde več malo blatne v teren. Zbog ovog izvorišta. I tako. E, sad je ovaj kraj ovde fantastičan. Malo je tu strumu, morate da obratite pažnju. Teren je mek zbog ove kiše, ali vas ujedno i ova šuma štiti od kapljice kiše, tako da je to super. I uglavnom je blagi uspon. Ništa nije teško, idite polako, dišite duboko, odmarajte se koliko je god potrebno. I ja ću naravno. Eto, to imamo dole posetioce. Znači, trem nikada nije samo. Uvijek možete nekog da nađete, odnosno da naiđete. Tako, javljamo se kasnije.